Dobro, sigurna pobjeda. Saša je malo nezadovoljan nečim, ali oni će rešavati te probleme kod sebe. Kako vi komentarišete utakmicu? Borbena utakmica pre svega. Mislim da smo danas pokazali da smo sa pravom tu gde se nalazimo, znači na liderskoj poziciji. Prvo polovreme ova ekipa jedinstva je pružila žestok otpor, dosta su bili borbeni, nekako su uspevali da nam osvete tu pas igru koja nas krasi i nekako nismo uspevali nekada da dođemo do baš povoljne šanse. Međutim, u drugo polovreme se sve promenilo, došli smo do naše prepoznatljive igre, pas igre, dobro su funkcionisali igrači po bokovima i mislim da smo zasluženo pobede. Moram da vas pitam, Saša je pomenuo neke nefutbolske stvari. Ne znam o čemu se radi. U smislu pritiska na njegove igrače. Ma, ko je vršio pritisak, ne znam. Pa dobro, da ne otvaram dalje. Razgovarajte. Ja sam trener. Štete, dva naša kluba, nema razloga da... Ja sam trener, ja to sto puta ističem i ja te neke vanfudbalske stvari sam niti znam o čemu se radi, iskreno. Ali da ću čuti kasnije ako ima nešto što nije bilo dobro. Ja mislim da smo na terenu bili fair i korektni, to bih rekao za protivnika. Ja mislim da smo zasluženo slavili, kao što rekao sam na početku, njima ostaje da rade analizu današnje utakmice, nama naše, i mi već zaboravljamo ovu utakmicu, idemo na jedno teško gostovanje u Kladovu sledeće nedelje. Ono što je bio problem i kod vas i kod njih, to je bolest, povreda nekih igrača, ali rekao bih i obaveze na poslu koje se teško rešavaju. To mi se i Gile Zlatanov žalio. Tako je. Igrači rade u Tigru. Hvala Bogu da je tako. Evo videli ste danas, jedan i drugi golman su zbog bolesti van protokola bili. Da. Pa je naš veteran. Golmana nisu imali, morao je Bane da brani. Morao da brani. Simonov je još povređen. Vidim da je ekipa Jedinstva danas imala trčete gača. Isto i oni probleme, da. Koji nisu bili to će vas pratiti stalno. Ali tako. Tako je to. Znači, mi na kraju kraja uvek ponavljam, to je amaterizam. Ljudi rade, povrede mali možda fond igrača, ali borimo se i trudimo se koliko god je moguće da što bolje rezultat ostvarimo.